Čudila se Amanija, čudila se Zemanija, čudila se u Hazbaši trava. Čudila se u Hazbaši trava. Zako pođe Amanija, zako pođe Zemanija, zako pođe Zilhanuma mlada, zako pođe Zilhanuma mlada. Neće bega Amanija, neće bega Zemanija, neće bega, ne bege nišega. A nijage, jer joj nisu drage. Ona pođe Amanija, ona pođe Zemanija, ona pođe za esnafa mlada. Pod pećine, pod najviše stjene. Dobro večer. Dobro večer. Od početka do kraja pjesma je tekla kako treba. Meni ništa ne mogu da kažem baš da je nešto ružno, da je nešto loše. Tu i tamo sve tuto kompleto solidno. Vrlo hvala lijepo pjevati. Ima još nekih sitnica oko teksta, ali nećemo oko toga, nije bilo nekih strašnih grešaka. Sviđa mi se što imaš svoj način pjevanja, ne imitiraš nikoga, prijatan ti glas, imaš fin ukras, nemaš ih previše, što je posebno meni drago. Čestitam ti, nadam se da ćeš proći. Hvala puno. Dobro večer, Zakire. Dobro večer. Ovako, sve što su kolege rekli, to su zaista dobro namjerne kritike i sve ovo zaista tačno. Što se mene tiče, ja imam dvije stvari. Jedna je loša, jedna je dobra. Dobra je stvar da mi se jako sviđaju tvoji trileri. Mogu ih komotno staviti u kontekst nekih standardnih trilera, Safetovi, Zajmovi i tako dalje. Međutim, ovi završeci krajeva i fraza, pokušaj malo taj, kako bi rekao, tu amplitudu tog glasa koja je nekako preduga i tako dalje. Pokušaj to da riješiš sa nekim korepetitorom malo i da popraviš to i mislim da ćeš, ti si definitivno odličan pjevač. Drago mi je što si sada. Hvala puno. Zakire, dobar večer. Dobar večer. Ti si muzičar, ti zabavljaš narod, zabavljaš. Ako već do sad si dosta uspio da ih zadovoljiš, pa ni mene se zadovoljivati. Hvala puno. Zakri, ja malo prije govorim, mogao si to čuti u backstage-u,
Ovo se korektno otpjeva. Ali opet nema onoga, nema one topline, nema onoga. Jer ja ovu pjesmu od malih nogu znam i znam da je to jedna jako čudna pjesma. Čudna pjesma. I ja sam je učio i kad sam je učio, baš sam je Smerakom učio, učio sam je od pravih ljudi. I vizavi izgovora i svega. Ja sam te htio reći ovo isto što ti je rekla gospođa Ljubica, jer ne smijemo prekrajati neke stvari. Sada se to u novije vrijeme neke stvari prekraju, pa se kaže neke, u nekim pjesama govori se kao, jer onda kad se je pravila pjesma u ono doba i kad se je pisalo, nije bilo ovi sada ni pravopisa, ni ne znam ni ja više, ja bi ovo sada nazvao što se tiče pjesme šrakopis, jer iskreću pjesmu kakva je nastala. Oni to rade. Ovo recimo neće ili nešće. Ljubića je sve u pravu, a ja sam to htio reći. A pjevanje je korektno. U svakom slučaju, hvala. Dobro, ja sam i čuo od vas ovu pjesmu, kako ste vi odpjevali? Ja, a ja baš pjevam nešće. Nešće. Jer ja znam kako sam učio. Vrede, hvala. Živio prijatelj.